snimaš ti? Šta? Aha, snimaš, dobro. Ugovor, sponzorstvo sa gaming studijom. Pozdrav ljudi, šta ima? Moje ime je Kristijan, evo ovo je moj prvi osobni video gdje se ja pokazujem, na koji ću okačiti na YouTube. Život je meni jako zanimljiv, pa ono postajem YouTuber, ne šanse. Pozdrav ljudi, šta ima? Moje ime je Kristijan, evo ovo je moj prvi osobni video na YouTube. Život mi je jako zanimljiv, pa postajem YouTuber. Upravo sam potpisao sponzornost, znači ovo funkcionira. Aj sad ćemo vidjeti. Bok ljudi, šta? Test, proba 1, 2, test, proba 1, 2, test. Ovdje versije, kak ste, pričajte mi sve. Proba. Ljudi, uživajte, ostavite like, komentar i pretplatite se za zabavu. See ya. Gdje se ovo prekida u pičku?